Famodar. Voja Amerikanac se pominje da je, i, da je umešan i ubistvo Čente, to su neki naši gosti rekli. Da, i čak je sa Bojanom je otvorio stupicu, da bi posle, mislim, vrlo čudno te... Sobor taka. Da. A, govori se čak i da je Marko Milošević rekao u jednom razgovoru da su Voju, da je Voju ubila policija. Pa moguće, jer je se zaigrao, kako ti kažeš. Podigao je više ono, stani, nisi ni naš, ni njihov. Ko se brine o tebi? Znači, koji je tvoj sljedeći potez? Šta treba da čitamo iz novina? Nećemo. Znači, nisi za dogovor, nisi... Nemaš leđa, divljaš. Pa ne može tako. Znači, ko nije imao leđa, divljao je, brzo bi mu došao kraj. Ja sam imao problema, je, odem u Crnu Goru, nemam po 2-3 godine. Šta ću? Ono, zato kažem da je život u tom svetu, u tom polusvetu, užas, tuga. Non stop, te ili neko juri, ili ti nekog juriš, ili te hapse, ili te jure da te uhapse, ili si u zatvoru.